mesa da ispečemo. Pa na roštilj ćemo da znati ne peče unutra, da ne frca po šporetu. Došli smo malo ovdje kovače na kafu. Čije ona? Čije? Tam. A tu, evo. Bubeli. Bubeli. Babinju. Hej. Hej, da si. Ne. Ne, sjedi, sjedi. Ako sakri, ako nešto. Vole tako. A gdje je sad ključ od podruma? Te pitaj Minala gdje je ključ od podruma sad? Nana, gdje je ključ od podruma? Ha? Kafe je privjesak, kaže Vesla. A nisam uzeo kafe. Šta je bilo? Šta je bilo? Ko je dirao curu? Šta hoće mene? Ajde, sad ide da... Jesmo podnijeli od cipela? Evo u kolima će. Jesu malo? Baci. No ide gađak u Mehmet Show. Kaže me nikoga nema, bez njega se može. Gdje je od onaj sad Brainer? Brainer? Evo Brainer. Evo ovdje ima videa. Brainer is here. Triješće. Gore triješće. Tam se halt. Tam se hold. Minule. Ovo Minule. Ovo Minule. Ko je to dirao? Papa. Maribor. Maribor, Maribor. Kako je ovim začas? Raketom? Nije ba ovim Brennerom. Pa ima, evo. Zato govorim začas. Kako ti mobitel da zaboraviš? Hoćeš otići po njega kao?
Naučio sam. A ja ću biti Vidio od tebe. A ja? Imao dobrog instruktora. Ja da vidim. Ćemo meso da ispečemo. Da jedemo. Što je Nod? Evo onaj, očisti malo tu rešit. Evo ovim. Zamal Minona da mi uništi posu. Ha? Nije, ja mislim da. Evo, očisti samo. Čuj to to. Nije. Dobar ti je dim. Dobar ti je rekao dim. Imaš sireva, osuši. Sad sam evo sirnice napravila. Evo ti, dajte. A ne bi ja još, nek se malo raspao. Ajde, evo sam pokri da neće mi. Da. Pokri sam da neće mi. Muve. Da neće muve. Čopti. Čime začiniš, malo? Šta staviš na ovo? Sad sam stavila samo vegetu i ulje. Aha, Pa isto. neki dan je bilo ukusno, baš. Jesam je samo vegetu i ulje. Ne volim to. Ja ne volim te nikakve začine. Ne volim Vrhnje. Volimo mi vrhnje, mi jedemo vrhnje. Ima ono dolo ćeš da malo raspršiš. Koji? Onaj poklopac. Neću, zapalilo se ono Sad će samo. ulje njega popijeti. Pojavila mi se. Neću. Kad sam bila kod tebe... Joj, svidli. Samo taj rad. Nije, bogam Dijana mi je ili Ajna mi donijela. Ja svizala kosu i joj nisam ni vratila zaboravila. Žena, taj rad. Sad se sjeti da je na nama. U mene je jal mi gubita. Evo ti kosa. Ja Evo ti kad lepa ti gumska, evo ti. Dobro, nije škrta, znaš. Pa nisam, bogam, skontala sam kad sam vidjela da imamo. A znam da imamo ne sve. Ne to radi, pustite. Što radi? Gdje glavu? Gdje si Azure, jarane moj? Ode Azur. Došao da vidi ima lema. Nema ima ne jarane. Baš izaći. A, ključan. Čekaj. Ćao. Sad će mama da mi cipa. Neće tebe nanati. Voliš ti Nana dimljenu piletu? A? Voliš ti dimljenu piletu? A što? Neće valjati. Pa hoće, pa pokrenula je. Vidite, znao da je otišla po cipele. Daj cipele. Daj.
može onaj bosa ovdje. Neće ubos na kamen. A? Neće, obal je kamen, nije. Šta slušaš, šta se priča? Ajde, siđi. Nešto je ukisla skroz. Na. Ne vam. No. Daj. Hyundai, uvijek dobre i Hyundai džipove. Koliki su? Što mu je mama otvoren ovaj poklopac gor? Što mu je otvoren ovaj gor poklopac? Pa ne, da naspa vodu. Tek sad je Samira počela crčati. Nećemo ići spati. Pa dobro, prošli put se lagano peklo i dobro ispalo. Neka sad ti sjedi, ona da ima mira svijetu, dobro bi bilo. Ne. Molim. Ima. O čema jest misa? To da ja rekao, peta generacija je. Koja? Ajna, Imran, Evan, Iman, Jena. Je. Ona se drobila. Imran, Jeman se slično. Iman, Jena. Kućeš? Hoćeš papriku, mama? Neć. Ona iz sirnice je napravila. Pa je vruća sirnica. Pa je ovdje sirnice. Ovdje sirnice je. Burek sa sirom. Pa ima ti sirnice od toga. Burek sa sirom. Eto. Pa nije pečeno. Jest, kako nije? A, živo. Nije, Minela. Vjeruj meni. Nemoj sebi. A? El nana. El boss. Oma, sad sam Oma. El boss. Ema, nekad rekni Nina, nekad Nana. Ema sve znao. Ema, Ema znao 101. A čekaj, ja ti govoriš tata, da nije tata. Ja gledam crno auto ide. A ono tatino auto je u garaži. A to je moje. Ja, To je moje. dobar je. A? Dobar je. Uzaš li ti ga? Pa nekad. Nekad malo uzmiš, da ga malo razradiš. Onaj ko Šumaher. Joj, sjećaš se ono kadeta kad smo imali. Oj, grtalica ne ide, on ide. Išlo. Završili mi jednom sa poslom i iza bivše pizzerije Rome, sad u Žvincama gdje je Imperija. Ovo udar će se ljuljom Minala. I onaj ide Nana u Rikverca usko. Može samo, ja. Te odvući u Tuzlu. Može samo jedno auto ono izaći. Ide Nana u Rikverc. I kad je gruhnula u banderu. Rek, udari ti nešto. Kaže, ma nije ništa bandera. Kad je izašli ništa, kad je to nije. Ništa. Dobro je to, kaže. A jednom kad sam naletila na cuku, pa došla kući, kaže, aj gdje ti je plastika, rekao, nemam pojma, rekao da mi nije ko na parkingu. Rekao, skinuo. A, ja skonta da sam ja na cuku naletila. I on je valjda meni odvalio tu plastiku. A kako Dijana prije, ona ode na gradinu i gore udari auto tu plastiku, izvali, drugi put kad dođe Nađe. na gradinu nađe tu plastiku.
Samo je naštima. Jaj, sam se zaspijao. Ona njena, jel na Oktavi, šta je u nje bilo? A, just. Jesmo, nas dvije smo izvozale. Ona dođe s posla, ja sjedim na poslu. I ti se vozala ono, jel? I ti se ono vozala. Ona dođe s posla, preuzme djecu, ja idem na poslu. Ali pritisneš gaz do kraja. Ništa. 60 ideš. Opet je u ispravnom stanju otišla. Sve je bilo Ja. ispravno, ja. A stvarno ja pritisnem gas nešto, ono, 60. A ti nisi navikla 60 voziti. Ja, sad sam malo pažljivija. I sutra ideš ako Bog da, jel? Jaj, šut. Ne mogu da vjerujem da idem. Posle podne, jel? Pa ne znam, posle dočka, ujutro dočka, kafa i... A to je posle podne? Neću kasnit da dođem tamo, ne mogu gužve biti. Ne znam kako je situacija na granici. Sad se vraćaju, ja mislim. Ja, pa nema, već slabije ima Križnice onih. Ima slovenski tabli, najviše. Pa znaš kad smo mi radili u pizzeriji do 15. augusta. Ja, jasno je znala u kojim intervalima dolaze i kad. Austrijanci, Njemci, Slovenci. Kad si u tom poslu, onda... Jedva čekaš te dijaspora. Pa jo, malo pa da radi. Jednu sezonu se zadeslo Ramazan. Ma nije posla ništa bio. Bude navečer, ono, narod dođe. No i to. Ja. Na iftar, ja. Pa ima naroda, mogu ti reći, a sad bilo mega diskont, ima naroda. Šta mišla prema nama? Ne, ja ovdje idem ovaj. To je šta, moti, znaš kako je lijepo. Nije gužve nikad. Veliki. Ja, nije gužve nikad, znaš kako je lijepo. O, samo oni mešćini slabo rade tamo, onaj mega diskont. Jer nema na parkingu, nema nikad nikoga. Bude 3-4, ono. Ovdje najviše ima posla. Imali si onaj mali mega diskont. Čekaj, gdje je sam mega diskont? Gdje je sam mega diskont? U areni. Aha, nismo mi nikad u arenu ušli. Ja ušla sa Imranom, hoće da vidi šta ima. On voli te. Ja, pa bila je prije igraonica, nema sad. A jer ima onaj market veliki? Pa mega diskont. Pa to je to. A bio je arena, sad je mega diskont. Pa to Da neće izgorti na, ono, lipo se čuje. Sad je dobro. Jel sad dobro? Aha. Sad se malo zalijepo. Zmirsalo se. Zadnji dan ubasne valja nazad. Svemu dođe kraj. Jel da mi na? Bilo je lijepo dok je trajalo. Evo eto. Još malo žena, jel? Jel da žena? Još malo, rekao. Dobro. Ne bude li dobro? Evo sam pitao. Znaš kako je ukusno? Pokažem kako. Mi volimo piletinu sa roštilja, više volim piletinu od ćevape. Kobasice ne volim nikako. Ne volim ja kobasice. Ja volim ćevape, a... Ne muči kiselina od onog kobasice. Prošli put nam se svidio, pa sad smo ponovili. To je to.
igra. Zna se igra. I hoće se Zna ona sve. Nana će uvuć Minđuše. Ah, na, odmah viče. Kaži joj, na. Uplekam jednu majicu od onog kompletića što si joj ti uzela. Ja sam čime mogla napred. Eno, ja onu majicu što mi ja idim donio odazda puder mi i prvo na 15 sam upravo, pa na 30, na 60 i na kraju ono 90. Neće, ništa neće Ja spati. kupim sebu DM-u rešenje. Pa, Sve skine. pa kaže Dijana, ne znam, trebaš mi Sa to... četkicom, meni u mene se potroši. Jel imaš? Trebaš mi slika da vidim šta je to. I sve s tim, nisam s tim probala, pravo mislim da ovo ne mogu. U DM-u ovako bijelo, plavo, ima ovako gore na vrhu ko ribaću četkicu. I nagneš, malo natopiš i onda samo Pa Dijana je govorila kad smo bile, ali nije nam naumalo. To je ekstra, ja. Kad smo došla, ona viče što nisi rekla. Ne može, ne mogu da vjerujem da onako puder ne može da spadne. Samo tačka. Na 90 prala. Ima puno ulja puder. Znam. Zdravo ljudi. Evo me, krenuo sam iz Bosne za Sloveniju kući. Došlo vrijeme da se krene. Nažalost, jako teško krenuti. Isto kao da prvi put krećem za Sloveniju. Težak je rastanak. Šta će pogas? Ali eto, neće još dugo ako bude. Još malo je. Bit ćemo zajedno. Nedjelja je 1 sat. Krenuo sam malo kasno. Gužve su na granicama, katastrofa. Gledao sam na onim kamerama preko Google-a da su gužve na granicama, haos. A vidim i kroz grad sad nema više gužve, nema. Dosta je stranaca krenulo danas. Mislim stranaca naših ljudi. Krenulo danas nazad. Tako da će biti gusto. Šta ću, valja krenuti, moram sutra na posao, sutra sam prva smjena. 4:30 ustajem ujutru, sad kad ću doći. Nek dođem do 11, nema veze, nije me sad malo dijete da moram nešto žuriti. Kad god dođem, bitno da se dođe, ako Bog da bude sve kako treba. Prođe put dobro. Minula ostala plače, šta će? Djeca isto. Mala ne zna, mala ljubi, govori me papa. Teško je, baš je teško, ali eto. Zbog tih para ljudi sve moraju raditi, nažalost. Bili smo zajedno, tako ispade da se mora. Pričat ćemo nekom drugom prilikom zašto smo najviše morali ovo da uradimo. Za sad još ne možemo o tom pričat. Ali jednom ćemo sjesti, ja i Minela ispričat sve zbog čega, šta i kako. Neki smo problema imali. Zdravstveni što se tiče našeg emoda. Ali sve će biti dobro ako bude. Uskoro ćemo se ako bude ponovi sastati. I o tom ćemo vam malo više pričati. Imamo neke lijepe planove i tako da mislim da ko nas prati i ko voli nas gledat, mislim da će nas i podržati. A ko traži nama mane i ostavlja loše komentare, on obično ostavlja na svakom kanalu. Tako da, ko što rekao onaj YouTuber Omčo, sve to ide u nama samo korist. Znači, nema potrebe da neko misli da je nas uvrijedio na neki način. Meni su bitni ljudi koji volim i koji mi znači nešto u životu, ti me ljudi mogu povrijediti. A neki ljudi koji ne znam, koji nikad nisam u životu vidio, uopšte njihov komentar neću skrenuti s onog što sam naumio, znači krenuli smo to i gledat ćemo da snimamo i da ulažemo u bolju opremu i da bude sve bolje i
samo iz dana u dan može biti bolje, i video, i kamera, i rasvjeta, i ozvučenje, i sam ću gledati da bude bolje i bolje, a da se osjećam na neke negativne komentare, neke nebitne ljude, to me ne dira. Tako da, hvala vam što nas pratite, što nas podržajete. Još malo pa smo na 5000 subscribera, što je za kratko vrijeme veoma dobro što smo uspjeli. Mislim da će to ići sve bolje i bolje. Kako budu videi bolje teme, i mi se još tražimo s temama nekim i s tim snimanjem, ne znamo, i mi još nismo iskusni u tome. Kao neko što je duže tu na YouTube, a zasad smo prezadovoljni vašom podrškom i lijepim komentarima, i rekao sam, i kad ostavite loš komentar, svako ima svoje mišljenje, cijenimo. Neka žena napisala tamo u komentarima da malo više pričamo o nekim temama u videu, i pravo je, to ćemo gledati da ispravimo, kao što smo imali neke teme u Sloveniji, snimali ono što Minala što je snimala kuhanje, i to ćemo još vratiti na kanal. Mislim da su lijepi pregledi na tom, da narod voli to gledat. Malo Minala više da se ubaci u video, da priča, jer ona ne može sada od djeci i obaveza, ne može baš da bude skoncentrisana, da se posveti malo više YouTube. Mala je sad progodala, pa moraš za njom sad sve zna. Mala je čudo, sve zna, ima godinu i par mjeseci, a sve zna. Kad kažeš donesi mi vode, ona nosi, kad kažeš dodaj mi kameru, ona nosi kameru, no, sve zna. Ne znam kako sad današnja djeca su baš rođena pametna. Samo nek su nam dobro, nama, naša djeca, pa i svačije. Mislim da smo tu da pričamo o pozitivnim temama, a ne da gledamo kako će meni druge uvrijediti. Meni su posebno dragi ovi kanali što tek kreću ko i mi. Pratimo ih sve i svima smo se pretplatili i gledamo da ostavimo komentar ko nam je drag, ko nam je privuku pažnju. Da podržimo. Samo treba ići naprijed i ne odustajati. Mislim da je ovi što pišu loše komentare i koji ne žele ti dobro, da samo to je njihov uspjeh kad ti odustaneš i da s njima učini uslugu. No sve dok ideš dalje i ne obraćaš pažnju na njih, ja mislim da si ti pobjednik. Tako da, fino ide, zasad fino ide, ja sam prezadovoljan. Kako nismo snimali ovo 2,5 mjeseca, ekstra je. Opet pregledi su fini, nisu kao što su bili, ali dobro je. Ja sam zadovoljan. Može to i bolje, ali zasad je okej. Volio bi da u budućnosti snimam ovako neke teme kao što smo krenuli, kao što smo na početku rekli, da idemo, putujemo, da snimamo vlogove. To je ono što ja volim i gledati, volim te teme. Snimat ćemo malo više to kuhanje dok budemo opet zajedno, ako Bog da, uskoro. I tako. Evo me u Srebreniku ide to polako. Bližajem se dole Orašju, granicu, ako Bog da ne bude veliki gužvi. Pišite kako ste se vi proveli, jel vam lijepo bilo u vašim krajevima? Kako vi podnosite ovaj rastanak porodice? Ovo je katastrofa, mogu vam reći, ja sam nikakav. Ja sam radio u Belgiji, pa
ovaj što smo radili za njeg 12 godina je već u Belgiji, a porodica mu je i dalje u Bosni bila tad, u to vrijeme, ne znam sad. Pa ja njeg pitam kako kad kreneš, jel ti teško nakon 12 godina, kaže isto kao da krećem svaki put prvi put. Iako su, kaže, djeca već narasla, odrasla. I naviklo se to više 12 godina. Ali opet kaže isto, opet katastrofa kad krenem, svaki put je rastanak uz plač. I meni je baš bilo teško ostaviti Emana i Emu i Minelu normalno. Ali bit će to dobro sve ako Bog da. Nadamo se uskoro da će biti, da ćemo svi biti na okupu. Imamo nešto u planovima, tako da mislim da i prije nego što smo bili planirali da ćemo ako Bog da biti zajedno. Ja volam ne znam čim gdje stajati, jeo sam kad sam krenuo, ako ne bude puno gužva, ako bude gužva onda mi se i nestaje, ako stanem onda još više upada gužva. Ovako kad krenem ja nestajem nigdje, ne idem ni u WC, ja tako navikao. Vozio sam i navikao sam da, a što se tiče toga mogu i trpiti. Mislim, ne valja trpiti, ali takav sam kad krenem nešto. Ja tako i na poslu, kad radim, ja radim. U mene nema ni pauze, ni... Ne znam zašto, ali takav sam nešto. Volim kad radim, da mi prođe smjena u jednom komadu, da odradim. Pogotovo gdje radim sa koncima, pa ti malo... Joj, zamaludes. Zamal da ga dernem. Zakoči čovjek, spao mi je i laptop i sve. Malo je falilo da udarim čovjek ispred sve. Zakoči čovjek ispred mene 2 auta. Zakoči čovjek na punoj liniji, skreće lijevo. Odjednom, znači izbaci žmigavac, ja će da skrene lijevo. I ovaj ispred mene poče kočiti, a viđa sreća na vrijeme sam vidio da on koči. A ne znam da je ovako bilo od njega, da sam se zaustavio. Eto, sekunda. Udes. Narod je lud u saobraćaju. Ne misli, on zakoči, skreće, pogotovo u Bosnu. Ljudi skreću gdje hoće. Znači nema ni puna linija, ni pješački, ni ništa. Ni ostrvo, ide se preko ostrva, normalno. Ja neki dan u kružnom toku, je li moguće da ljudi ne znaju koristiti kružni tok? Odnosno, kako to tako? Bože, svašta. Ljudi u nas u Žvincama, u gradu, ljudi prelaze u ulicu, ništa, niti se to gleda, ni pješački, ništa, samo ide ovim stazom za pješaka i samo odjednom namota vam, desno ili lijevo, ništa, samo prelazi ulicu. I ti počneš kočiti, te maše rukom koji si normalna. Ne znam zašto to ljudi tako rade. Par puta sam vidio, čovjek vozi teretni kamion i pod teretom i on se lagano ubacuje i još koči ispred kamiona. Ne računa da čovjek ima teret na sebi. Kako ljudi bez razmišljanja. I napraviš udes, poginiš ili ubiješ nekog. Bez ikakvog razloga zbog jedne budale. Frajer ide ispred nas i samo ništa. Žmigavac u sekundi izbaci i na punoj liniji mota. I ja i ova ispred mene kočim. Ništa, on lagano. Ne vidi se, ali da vidite odakle gužva od semafora ovog na Orašju dole do granice. Vamo s bosanske strane. Tako da bit će čekanje. Što ću? Volim čekat. Krenuo sam da čekam. Naoružao sam se. I pripremio za čekanje. Već pa sam navikao ovo čekat. Za ove 5 godina sad će. Kako idem tam vam. Tako da sam se navikao čekat. Šta ću?
kad su bili djeca i Minala, obično smo kretali prije na 2-3 dana i navečer krenemo radi djece, da djeca spavaju. Što sad nisam uradio, čekao sam zadnji trenutak, šta ću? Čovjeku, žao krenuti. Evo je, ušao sam u Hrvatsku. Kako ljudi su odradili ovo stvarno, do sad nikad ovako nije bilo. Nema zadržavanja na granicu. Samo udari pečat i vozi. Ništa nisu ni pregledali, ni... Tako da, kolika god je gužva i zastoj, ona ide brzo, hvala Bogu. Ko je htjeo nešto da prenese hrane, ko mi Bosanci što prenosimo sučuku i suhu meso. Tako da mogu svašta prenijeti. Šalim se, ekstra su bili. Svaka čast. Nema zadržavanja. Samo pasoš, kontrola i pucaj vozi. Autoput je prazan. Evo vidite. Ide sve. Hvala Bogu.